Babčině. Přestaň stát v babčině. Može. Da. Moraš da čučneš, da to. Ta-da! Povratite, vratite binu na mjesto. Ne, tek je počela. Pa ovo nije predstava, je li to, ili je to zaista u scenariju? Kapija je namještena. Niša. Nego? Treba da bude ovaj deo zatvoren, tako. Tako, zatvorila si sad, bravo. Ja moram, ja neću da gubim, ja hoću da gmetam. Ti si kao mama i tata i ljudem da gubim. A mi smo kuce. Ne, ti si sin kao kubjagi od njih, a ja sam njihova kuca. Jel gotova predstava? Nije. Jel gotova predstava? Ne, nije. Hajde onda nastavim. Ja da drvo sudarim i pao na sve. Pao je u vulka i vulkan je padio. Vaško je kapilja. Tata ne ništa. I odmah je odmah podat. I pala mi osje sad i završa. Gotova predstava. Nije.